Tako evo i mene. Kao što sam vam već najavila, u mojoj kući se zadnjih dana traže slatkiši, pa sam ja htjela nešto da napravim, a pravim prvi put i nadam se da će to dobro da ispadne. Nadam se jer bi trebalo da bude slatko. E sad, koliko će optički da bude dobro, ne znam. Ali ovako bi trebalo da bude. U jednu staklenu činiju stavila sam kokosov buter, znači prirodni naturel, neću da vam okrećem zbog reklame. Ja sam ga našla da je 100% naturel i bio, tako da nadam se da je tako. Da ga malo ovako izgnječim, da bi bio mekši, da se posle sve to razgradi, pošto će biti malo posla oko toga, ali ništa strašno. Pošto ja sam već pripremila neke namirnice šta bi ja to stavljala sebi, ovako badema. Kod mene svašta po nešto ići će. Samo da pogledam ovdje u fioci da li ja imam nešto što je otvoreno. Da, evo imam. Imam svačega već otvorenog da se to sve istroši, pošto nisam skoro ništa spremala. Lešnika i oraha zajedno. Pošto je ovo jedan nepečeni kolač, trebao bi da bude jedan od najboljih. Pravila sam ja nešto slično tome. Ali ja, evo sad ću da se pozabavim sa ovim, da vidim kako će to ispasti. Da, evo imam skoro svega otvorenog, da ne bi uzimala drugu, i malo kokosa. I to bi bilo to. Samo trebam da vidim šta još da dodam. Ja ću to samo malo da se pomučim sad sa gnječenjem, da bi to sve sjedinila. Ja treba malo vremena, možda dodam i malo meda. Da, malo meda. Samo radi reklame. U stvari ja ne znam kako ću ovo da odradim, to ću sve da vam pokažem za svaki slučaj, zato što želim da vidim kako će da izađe, da li će biti deblji ili tanji kolač, ili ću još nešto od namirnica trebati da dodam, pošto uopšte nemam recepta, pravim bez recepta, tako da to meni nije prvi put da ja ovako nešto pravim bez recepta, nešto iz moje glave. Tako da ostanite da vidite s čime ja to baratam današnjim danom i šta se konzumiram, šta se uzimam, ali trebalo bi da bude potpuno na prirodnoj bazi. Tako da idem ja da izgnječim sve ovo. Evo ja još ovo gnjeckam. Trebala sam na pari malo da otpustim kokosov buter, ali nisam. Tako da mi je trebalo malo više vremena, ali ništa strašno nije. Tako da ja sam ga putem gnječenja otopila. Ne pravim veliki kolač. Kao što vidite, ovdje sam spremila jedan pleh. To sam već kupila pre par dana. Baš za ovakve stvari. Ako da okrenem da vidite. I pravit ću još nešto novo što nisam pravila. Tako da ću to tek da vam pokažem šta još snimam narednih dana. Tako da će baš da ima mnoge stvari ovdje kod mene što se tiče YouTube-a. Samo da pazim da sve ne uprljam. Kolačić spremamo. Znači, ne peče se. Treba da se brzo, brzo, brzo spremi. Kokosovo ulje je, ne znam koliko je ko istraživo i čito i koliko je upućen, jako je zdravo. Tako da, ko nije čitao o tome, ko nije bar malo onako htio da prouči šta se radi, može da sam pročita. Ovo je deo kolačića koji sad stavljam u frižider da se stegne i pravim dalje šta ide.
dok je kolač u frižideru, ja idem polako da pravim jedan fil koji će da mi treba. Malo mi treba butera od kokosa, naravno. I imam čokoladu sa 75% kakao. Nadam se da sam je potrefila koju sam kupila, pošto ja stvarno kolače ne pravim. Imam 100 grama. Stavit ću sve da bude bogato, što kaže jedna žena. Ima se, može se. Tako da bogato. Ja ću to samo da pripremim. Da bude što sitniji parčić i da može lakše da se otopi. To bi otprilike bilo to. Kada bude kolač već gotovo, znači stavit ću samo malo da se otopi, ali pokazat ću vam sve celu proceduru. Šporet sam uključila i evo polako počinjem da otapam čokoladicu. To se već vidi da ona polako klizi. Evo ovde ima malo butera od kokosa, kao što sam rekla. I čokolada, to će biti za minut, dva, ono, gotovo. Samo treba da se lepo otopi, da se ne prilepi. Jer sam pustila malo jači šporet na neku sedmicu. Pa moram malo više da pazim. Ali kolač je već u frižideru, on je već gotov. Stegao se, možda sam malo više butera stavila, ali nadam se poješće se. Nešto se, kažem, zadnjih dana traži nešto slatko kod mene u kući, pa mi je onako palo na pamet da nešto spremim. Evo, ja mislim da treba šporet već da se isključuje polako, pošto je ono, da ne bude previše. Isključila sam šporet da mi ne zagori, kojim slučajem trebala sam još kockice sitnije da iseckam. Inače bi se već sve to rastopilo do sad. To bi bilo... To da, evo ga, gotovo je. Idem da izvadim kolač iz frižidera. Vi budite tu, za sekundu sam... Kolač iz frižidera je tu. Samo da pomerimo kameru, da se tu sve lepo vidi. Hajmo to da prelijemo. Sve treba, eto, koliko se snima, 10 minuta za ceo proces. Da se sve to stvrdne, da se sve to napravi. Samo ja ne volim ništa da bacam. Tako da je ovu čokoladu, kako se brzo ova prirodna kakao čokolada, brzo, baš se brzo topi. Tako da baš sam iznenađena. Što kažem, ja pravim prvi put ovaj kolač. Nisam ga pravila do sad. Da ja ovako sve to nanesem. Da ga stavim u frižider. I... Pokažem vam posle malo kako to izgleda. Ja sam uzela ovako badema malo, čisto da promenim smisao ovaj odozgo, da ne bude baš onako crno, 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 nego da bude malo kao na onim sladoledima. Ide u frižider sad. Stigao kolač iz frižidera, to je iz zamrzivača. Malo se pomerilo ovo kad se spremalo, pri kad se stvrdnulo, ali ništa nije strašno. Evo ga. Ovako izgleda. Ovo se sve dobro vidite. Možda bi trebala da uzmem jedan jači nož. To bi bilo ovako. Da, to je to. Malo više moja ruka ide u kadar. I imam i pojačanje kod kuće, tako da ću da odmah odnesem da se isproba. Tako da sam danas baš bila brza.
sečem baš ovako male parčiće. Spremila sam i ovako učinio. Da to odmah porežem. Okrenem ovako. Da sečem odmah po dva komada. To je ona ekonomična žena koja brzo radi. Vratit ću opet u frižider da se jednostavno... Pogledajte kako je to dobro. To nisam stigla da vam pokažem. Ali ću to ja da stavim na jednu tacnu da uslikam sve. Kako se kaže, pola pije, pola šarcu dalje, a ja ću pola na tanjirić da stavim da bi mogla da pravim slike. Ovo sam već pripremila, to ide odmah u frižider, pošto ne treba nam toliko. Tako da, eto. Evo, pravi domaći kolačić, pogledajte kako je to dobro. Svi koji hoćete da vidite recept, znači zapratite me na YouTube Ljubica Detox, YouTube Ljubica Moć prirode i vidjet ćete kako ja to spremam.